Anđela, Sofija, Vera, Jovana. Sa Jovanom danas o slobodi izbora i izboru slobode. O svojoj generaciji, ali i onima što dolaze. O lepoti i karakteru. I veri da će jedno jutro ipak promeniti sve. Vidi, na lepom smo mestu. Da. Je to sada tvoje konačno utočište? Jeste, moja druga kuća. Tvoja druga? Atelje, i? 212. Jesi rešila da to baš bude, dobro znam da su to, da ne postoje odluke koje su konačne i one koje su do kraja života, posebno kad imaš tako malo godina kao ti. Da. Ali ima nešto u ovom ateljevu? Ima, ima. Meni je, ja sam prvu predstavu igrala u ateljevu, još na akademiji, kada smo imali tu studentsku vežbu koja je zapravo postala i predstava koju smo igrali na maloj sceni. I tada su tada sam upoznala i druge kolege i ubrzo nakon toga su me zvali u novu podelu i u sledeću i onda sam se zaposlila. Igrala sam i u drugim pozorištima, igram i dalje, ali atelje stvarno ono moje prvo nekako utočište i posle akademije mesto gde sam se osetila sigurno. I za mladog glumca je to važno, da se osjećaš onako bezbedno da bi mogao sad ti da bariraš i da se razmašeš i da napreduješ. Tako da ne bih nikad menjala ovo za sad. Mada sam imala odgovornost, moram da priznam, kada je bio taj trenutak, Branimir Brstina je bio upravnik i on me zvao da se dogovorimo da dobijem to za stalno. Ja rekao, za stalno, za stalno. Da, to sam i htjela da pitam, kako izgleda kad imaš te male godine, pa onda kao, jel to ono kao imam posao, imam državni posao, pa to, ako je to to? S jedne strane, mama presrećena. Mama srećena, nema sreći kraja, dovoljno. Imam platu. A s druge strane, i to jeste ta stabilnost, sigurnost, ali s druge strane, ja kao sam se osjetila da je to sada nešto za mene konačno. I uplašila sam se. Gluma je uvek meni bila zanimljiva i to sam želela da studiram. I ljudi su mi govorili da sam talentovana i sve, ali s druge strane, nikad u životu ne znaš jel, gde će da te dalje nosi. Novi dan i nove situacije. I ja reku, pa dobro, ako je to za stalno, ja se bojim, moram da razmislim. Si ko si lude, šta pričaš, no. Ali jeste nekako to da nekog ne izdam i bila je prevelika odgovornost u tom trenutku za mene u tim godinama. Mm-hmm. Onda sam shvatila, naravno, da ništa nije niti konačno, niti tako treba da posmatram život, nego da se radujem tome i sada sad, uživam. Ti se sad u stvari raduješ. To se vidi u svakom tvom danu, a posebno u novom jutru, mislim, jer to je nekako i počelo. Ja se sjećam kad sam ja tebe srela, ti si bila gost. Posle, jutro će promeniti sve. Kad je ta serija bila enormno zapažena. Jeste. I ljudi su baš voleli tu seriju i jako su je gledali. I bila si u Hronici i bila si tada baš mlada kada je to bilo. I sad je, to je bilo pet godina. Pet godina, da. I nekako tad si nam izgledala kao neko otkrovenje. Kao vidi je sad, vidi šta se ovo dogodilo. Dakle, ova divna devojka koja je ovako talentovana. I sad ja tebe da pitam. Tad je bila priča otprilike da nisi sigurna, da ne znaš kakva budućnost čeka mlade ljude u Srbiji. Evo, prošlo je odada 5 godina. Ja te sad pitam, je se nešto promenilo? Slabo. Slabo. Nekako, mislim, stvarno se trudim da budem optimistična. Ali ne znam ni sama, mislim, sad zavisi iz kog aspekta posmatramo taj problem i gde su danas mladi ljudi i kako žive, upravo zbog tematike jutra. Ali čini mi se da je sve više tih karata kupljenih u jednom pravcu, da je sve više onih koji ne znaju, jel sad, evo, trenutno u Beogradu, kako da izdaju studenti stan, mislim, čak i ono gde mi živimo zajedno u nekom stanu koji je relativno u centru Beograda, to je danas gotovo nemoguće za nekog studenta iz unutrašnjosti. Ili... Tako da, kada to se bavim tim nekim dnevnim i trenutnim temama, uplašim se prosto i sama. Iako sam optimistična, iako sam ja imam sreću i zadovoljno da radim posao koji volim, da zarađujem, da od toga živim, da sam slobodna,
ali nisam sigurna da svi mladi ljudi imaju tu privilegiju i mogućnost. Da. Zato te to pitam, zato što i ta cijela priča tada kada je sve to započelo je bila neobična za sve nas jer smo prvi put vidjeli jednu seriju koja zapravo pokazuje život nekog mladog sveta koji kao da ne postoji ovdje, kao da smo nametnuli neke teme koje apsolutno nemaju nikakve veze sa vašim životima, nego da su to nekako naše teme, da su ovdje večne teme, one teme koje su uvijek pripadaju nekim generacijama 50+ i da vi nikad ne stižete u stvari da nametnete svoje. A onda se ti pojaviš i cijela tvoja generacija, posebno ti, i onda kažeš ja ću da igram ovo zato što hoću da pokažem i kroz te uloge moj stav. Jeste, da. Ja sam sarađivala ranije sa rediteljima Goranom Stankovićem i Vladom Tagićem, koji su zapravo i autori serije. Oni su okupili dramaturge i počeli da pišu o temama koje se tiču njih, nas, jel? I to je prvi put da sam dobila bez castinga ulogu, da su me odmah zvali i rekli mi te vidimo kao ovu Anđelu, za sad imamo 5 epizoda, onda sam se ja našla sa njima, pričali smo o tome. I zabrinula sam se i sama u kontekstu koga će to da zanima. Da li ćemo uspjeti, pošto je nama to toliko važno, da li će postati i drugima. A da na jedan pitak način, jel, moramo da stavimo i belo na crno, tako da bi je. Ljudi prepoznali. Mislim da bi se znali da bi se znalo i šta je belo i šta je crno. Da, jeste, tako je. I kad se sve to sklopilo i casting, više od 100 glumaca se pojavilo u toj seriji. Tako da sve ukupno smo mi za neki mali budžet, moram da priznam, napravili jednu veliku stvar. I žao mi je što nije druge sezone bilo, ali je, i razumem ih, zato što su oni morali dosta da, prosto dogovor je onda bio da prošire broj epizoda, pa onda su te teme morale da idu više od onoga što su oni i želeli. Tako da su nekako smo smislili, kad budemo bili u 40-ima, sad ta druga dekada, to je sljedeća da onda... Kad se vi budete pitali o sudbini nekih mlađih, jer ovdje u Srbiji otprilike to tako ide. Znaš, ja u stvari se pitam za tvoj život. Yes. Umjesto da se ti pitaš za svoj, uzgred budi rečeno i vi ste... dobili neke fine godinice, pa ste i vi postali nekako patinirani, jel? Da, da. To 92. godište, yes. Poznato mi je veoma, znam kako to izgleda. I taman ćete vi u našim godinama nekim, drugim Jovanama da objašnjavate šta je život. Ali zanimljivo mi je to da si, i to jeste nekako nešto što tebe izgleda uspjelo da obeleži, a nije tako često, a to je da ti biraš. E sad ja moram da te pitam, kako neko koji ima 30 godina u Srbiji stekne to pravo da ima svoj izbor? Čini mi se da nam je to nekako postalo vrlo važno. Kao da nemamo izbora, kao da često radimo ono što drugi traže od nas ili očekuju. Kako je to? Kako se stigne dotle? Je li to lako? Ja ne, mislim, to je jedino kako umem, očigledno, ali moram da priznam stvarno. Pa mislim, evo, nauči nas, nauči tvoju generaciju. Imala sam sreću. Ja ne kažem da je sve splet tih okolnosti i sreće u životu. Naravno da sam neko ko je vredno radio na sebi, bavila sam se, tu studirala, bavila se svojim poslom, radila, pristajala na neke, ali sitne kompromise kada sam bila mlađa, ali to posle akademije, ali sam uglavnom nekako sama emitujem to što me zanima i čini mi se da se onda ovi koji nisu u tome sami sklanjaju i da se desi ta neka prirodna selekcija. Mm-hmm. Ali moram da priznam da sam imala sreće što se pokrenu uopšte talas tolikih snimanja i projekata da uopšte ima mesta za većinu nas koji se bavimo glumom. A onda ono kako sam vaspitavana verovatno da... Nekako mi je to uvek kad legnem uveče u svoj krevet, u to svoje parče, ja moram da budem zahvalna, mirna i čista pred sobom da bi imala miran san. I u tom smislu je to nešto što negujem svakog dana. Ali ima takvih ljudi koji prosto ne uspeju da se ostvari, da se osjećaju dobro i slobodno. Jel? E sad već kad smo kod tog vaspitanja, moram to da te pitam, kad kažeš... Ja moram uveče da legnem i da znam da je sve bilo u tom danu onako kako su me naučili. Da. Pa šta nam se onda desilo? Kako sad tebe neko nešto nauči, a nekog drugog neko nešto ne nauči? A budemo ta neka ista priča iz istih, tvoj život nije
jednostavan, ni tvoj privatni život nije bio jednostavan i nije, ali kako se to nauči, kako mi sad to, kako to čovek u sebi da pobedi? Uvek ti možeš da kažeš sebi, a i ovde obično to možeš da čuješ, da uvek ima neki, neko mi je za nešto kriv, neko mi je, nešto mi je neko uzeo, neko mi je nešto moje od mene oteo, a ja eto da sam to, ja bi sve bilo bi drugačije. Pa najgore kad čovek uđe, mislim, dešava se to i meni da pomisliš, pa nije fair, a stvarno nije fair, ono mali Kalimera koji ide i sada ne zna kako će, nema mira, ali s druge strane, ako uđeš u to i otruješ se, zato je onako kao crv koji uđe u tebe, ali obuzme te potpuno i to je najlakše. Najlakše je da su ti drugi krivi za nešto. Mora čovek da bude disciplinovan prosto, da nađe sad, da li je to u prijateljima, u tim nekim najbližim ljudima, u porodici, ne, terapiji, gde ljudi traže to nešto kako će da, u šta će da veruju, kako će da se stabilizuju sami sa sobom prosto. Zato što kratak je život da bi ga gubili na te... gubili dane na tome da mi je drugi kriv, da ne možemo da sami preduzmemo neke stvari, a ja sam sigurna, ja znam, mislim, to svi znamo, da u svakom od nas čuči nešto. Nešto dobro. I da smo za nešto dobri. I onda kad otkriješ, e, tu je moja sreća, sam otkrila taj kanal u čemu sam najbolja, i onda mi je lako da koračam. Ima toliko mladih ljudi, na primjer, koji ne znaju šta bi studirali. Pa prođu neke godine dok ne otkriju talenat za nečim ili prosto čemu se osjećaju najbolje. E, onda kad si u tome, onda mislim da možeš da li ovde ili negde van ove zemlje, da se stvarno osjetiš ispunjenom. Jesi razmišljala o tome da, dobro, sada je to za tebe trenutno nemoguće, s obzirom na to da stvarno dosta radiš i to je dobro. A jel ti se nekad dešavalo to da bi možda se oprobala i negde napolju? Nije. Niti to nikad bilo u glavi? Ne, zato što sam stvarno radila. Srećom sam, odmah sam to ušla u pozorište, snimala sam. I negde mislim da u ovom poslu je najkompletnije, najkompleksnije uloge možeš da igraš na maternjem jeziku. I to je ono kad odeš u inostranstvo i snimaš tamo, to je kao neka ekskurzija koja može da bude uzbudljiva i otkriješ eto neke. Da probam da vidim. Probaš, vidiš kako oni rade, ali u suštini ne možeš sad da se potpuno ostvariš, niti će ti davati neke velike uloge. Mislim, zavisi naravno, sve u životu moguće, ali sam ovde i baš nije. E sad, ona mi je onda te pitam, a onda sreće prati hrabre? Jesi hrabra? Pa valjda jesam. Si nekad razmišljala o tome? Da, ne znam, nisam. Nisam nikad ne bi prvo za sebe rekla hrabra. A šta bi prvo rekla za sebe? Nemam pojma, ali da, pa za sebe bi prvo rekla da sam... Uvek sam bila tako nekako... dobro sam volila da slušam. Eto, i u tome mi je druge. I mislim da mi je to mnogo pomoglo u životu. Da slušam, da umem, da čujem šta ima neko da mi kaže. Nebitno da li je taj neko stariji profesor i to, ne, nego i moj prijatelj, neko ko je moja generacija. I da stvarno kao sunđer upijam. A onda to znači za ovaj posao. Da mogu to da prenesem. A u životu? Jel umemo da se slušamo? Pa ja, evo, nekad... Me to tako nervira kad vidim koliko se ljudi ne slušaju, onda radim te testove. Samo da vidim koliko će neko da te isprati pre nego što je spreman već da načne svoju temu. Ko da... Zapravo, ali imam ja da ti kažem. Da. E, lepa si, znaš, ali kako sam ja bila lepa. Da. Ili kako god. Ali slušaj ovo, malo se slušamo, a mislim da bi nam to... To je neki isto, onda nadalje je to tema empatije, saosećanja. Toliko nam toga, to fali u svakodnevnici, svakom čoveku. I onda sam ja zahvalna što imam priliku da sam ovde, da prenesem tim ljudima, da ih pozovem na tu empatiju kao ovim likovima koje mi igramo ili da misle o nekoj temi. To je dragoceno. Imaš jedno divno ime u ovom najnovijem filmu i serijalu, to je ime koje je meni važno. Naravno, to jeste žena koja je postojala i to jeste isto kod tebe vrlo zanimljivo. Ti uglavnom, ne uglavnom, ali tumačiš neke ličnosti koje su
prvo neke od njih koje su zaista postojale istorijski, ove nove koje su ono kao rekli bi ovi što vole da pričaju o tome da to neka urbana priča, a ti u stvari nekako meni više izgledaš kao neka svevremenska glumica koja je živela stotine života pa došla sad malo i ovdje u naš vek. Ali ovo jeste zanimljiva, zanimljiva osoba, ta divna Vera. Jel divna? Jel divna? Jel bi voljela da budeš Vera? Da. Ne, ali ja nikad ne bi mogla. Toliko hrada, da li bi mogla da budeš? Jo, da, to se Vera. Rodi čovek. Ja kažem, čovek za nju nekako, kad bi morala da je opišem, rekla sam, ona je u životu dobila onoliko koliko je mogla da podnese i specifičan jedan karakter. Ona je za tako kratak životni vek, mislim, imala je 25 godina kada je streljana, a proživela je kao stotine godina. Mislim, ono što kažu, to stara duša. Mislim da je ona zaista bila sposobna ispred svog vremena u tom smislu. Mm-hmm. Još posebno kao devojka u tom jednom surovom muškom svetu pred drugi svetski rat, izrazito podeljenom. Svako je imao svoju neku ideologiju, a ona je odlučila da ne pripada nikome, radila na više strana samim tim i u tome svemu se trudila preživi. E sad, ja zato hoću nekako to, navodim te na ovo neko moje pitanje, a to je kada čovjek zna ko je Vera, istorijski, a ti si morala da uđeš u njenu dušu dublje nego recimo bilo ko od nas, i kad sad kažeš nije morala nikome da pripada, odnosno želela je i uspjela u tome da nikome ne pripada, u mnogo gore vreme nego što je ovo, kako mi onda ovdje imamo tako strašnu potrebu da se delimo i da pripadamo? Zašto ovdje jednostavno, ili je to samo utisak moj, ove moje starije generacije, a vi ipak imate šifru, vi mlađi, za to da ne mora to da bude budućnost? Ne mora. Ja mislim da je to potreba čoveka je da pripada nekome, da si nečije dete pre svega, pa zatim šta god ono u životu, koje sve uloge imamo. I treba nam da nas neko prigrli, ali u smislu da te neko vuče na svoju stranu, a da ti ideš tamo da bi nešto dobio drugo, to je ono put ka pogrešnom, jel, i nečemu gde nisi, izgubiš odmah težište, jel, odeš. Aha. Tako da mislim da je važno, mislim, kod nje je situacija bila takva da je ona morala i bila izmanipulisana, a i to postoji danas. Na koji način kad ti kažem ajde dođi do mene, a onda ću ti kod mene, a ja ću ti za uzvrat dati nešto. Mm-hmm. Tako da mislim, ne mislim da su ti ljudi krivi zbog toga, nego je to jedna potreba isto da se preživi. Aha. Da. E sad ti meni kaži, i radiš i ovdje i sad, evo, to je proba. Da, ti si to završila pre nekih možda sat vremena. Da. Kad smo se mi dogovorili da u tim tvojim suludim trkama ovih dana. Da, ovih dana je tako, da je malo ludo. Dešno je to bilo malo luđe. I ta je predstava na kojoj radiš zapravo opet neka predstava angažmana, angažovanosti. Mm. Dakle, znaš, ti si onako jedna mlada heroina koja kaže ok, ja ću ovo da radim zato što, bar ja tako to doživljavam, zato što hoću da vi znate da i ovako može. I mogu i ovako da vam kažem šta o nečemu. Apsolutno, mislim. Pa to je ono moj put. Ja stvarno ne volim i hvala ti što si me izvala da pričam na ovako, na ovaj način. Uglavnom su to kratki intervju i gde nešto kažeš. Da li Vera, šta pa trenutno desi, radiš i onda se to... Ali u suštini povučena sam i sam kao eto glumica i da kažemo i u tom javnom životu. A meni je najvažnije da zapravo to kroz neku predstavu, ulogu u predstavi, filmu, seriji, kaže mi svoje mišljenje. I onda, a tu je jako važno s kim radiš, ko je reditelj, ko je ekipa autorska, jel, koja stoji iza svega toga, da se sa njima razumem, da bi zajedno mogli da sprovedemo tu temu i ono nešto što želimo danas baš da kažemo. A u Revoltu, ovoj novoj predstavi u ateljevu, divna je rediteljka Ivana Tomić s kojom sam već radila, i priča je upravo to o feminizmu, o tim podelama, ko su danas feministi. Mislim, tome se toliko govori i važno je, a s druge strane nudi se stalno neki bes i otpor koji mora da postoji, ali smo mi sad, trudimo se zapravo da na ovim probama pričamo o odnosima između muškaraca i žena, o borbi, ali kroz to da zapravo svi osete tu empatiju. I da mi moramo da se pitamo gdje je ta ljubav nestala. Zašto o tome ne govorimo? I zašto su žene umorne? I od čega?
jako je zanimljivo. Nadam se da ćemo uspjeti tek smajde na pola puta. A jesi ti umorna? Ne. Ja kad sam pod adrenalinom, ovih dana jesam, onda imam više energije, onda mogu na 100 strana. Ali desi se onaj moment kad stane sve, pa onda, kad kažu, pazi da se ne razboliš. Ono kad obično kad tad stigne. Tad mi je, tad učim, a do sad sam naučila na koji način se smirim, opustim, a da mogu da nastavim da sve stavim u taj neki paket lepih ili kakvi god uspomena, pa da nastavim dalje. Ti si neko ko važi za ozbiljno popularnu glumicu. Ja se moram da te pitam šta znači imati 30... Da, šta znači popularnost? To ne znam. Jednostavno mora neko da mi objasni šta znači popularnost. Deluješ kao da ti ne znaš. Ne, mislim da te baš briga, to hoću da kažem. Ali kako sa to? Šta znači biti popularan? Evo u Srbiji, šta je popularnost u Srbiji? Ti to najbolje znaš. Pa ja znam da se desilo kada sam radila neke projekte Senke, Jutro, Južni vetar. To se sve nekako dogodilo u godinu dana, otprilike, ili iste godine čak. I onda sam tako počeli su ljudi na ulici da mi prilaze, da žele se fotografišu ili da kažu jao kako ti je dobra ona scena. I to je nešto gde ti stvarno osjetiš da sad ljudi prate upravo to što si radio, do čega ti je toliko stalo, pa čak kad ti iskomuniciraš o nekoj temi, napunite tog dana više nego bilo šta. Mislim, stvarno je važno. I u tom smislu ne bežim od toga i kao sad se nešto ja krijem, pa ne želim da komuniciram. To želim. Ali danas šta znači popularnost u svetu ili u Srbiji, mogu da budu i neki ljudi popularni koji ništa nisu baš nešto uradili. Pa se malo počeš. Ili su, da. Tako da u tu kategoriju vjerojatno ne ulazim. Sad zavisi iz kog aspekta posmatramo stvari. Nemam društvene mreže. Ja ne volim taj aspekt promocije. Ali s druge strane, mislim da kroz ovo što radim najviše se i promovišem, naravno. Mislim, to ali vidi, divno je doći ovdje. Ja kažem, mi smo se malo pretplatili, jel da? Evo, kolege klimaju. Rekla sam, mi smo češće u ateljevu nego bilo gdje drugo. Zato što je atelje zapravo okupio te mlade ljude, mlade glumce, koji su vrlo neobični i kao ličnosti, a ne samo kao glumci. I onda je stvarno lepo vidjeti i ovdje neku energiju koja nešto popravlja. Da, nama se desilo da smo iste godine primljeni na petoro. Tamara Dragičević, Dejan Dedić, Ivan Mihajlović, Uroš Jakovljević, Ana Mandić i ja, i to je stava šestoro, zapravo, i to je bio jedan talas. Mi smo i dosta predstava radili zajedno. I evo ova Revolt, to je nekako naša ekipa. I to je onako baš neko udobno, lepo, bezbedno okruženje, a s druge strane uvijek tražimo jedni od drugih i najviše možemo da se razmašemo jedni pred drugima i da istražujemo, jer se toliko dobro poznajemo, neka nova polja u glumačkim sredstvima i na tome sam jako zahvalna. Evo, da nisi glumica, šta bi bila? Evo reci, ajde, mora da si u detinjstvu imala neka... Frizerka, da, htjela sam da budem frizerka. Da, onda je bilo kao alternativna pravni fakultet, zato što je to za mnoge opšte mesto, nažalost, kao najviše primaju. Pa sam pred glumu to popunila za taj fakultet prijavu. Onda sam... Bila samo kao da upišem, kad je bio uži izbor, samo da prođem, samo da uspem da upišem taj fakultet i uspela sam, eto. A da si neko, da imaš moć? Pa, bojim se to kad dođe neko na ono neko mesto, da se sve poremeti i da sve što misliš da si mogao da uradiš, da ti je mnogo teže ili nemoguće i da te onda vuku neki drugi. Tako da je za mene to previše komplikovan. Mislim da na taj način ne bi mogla uopšte da postojim i da delujem. Nekad sam ja besna pa kažem, a samo da padne neka bomba, da svi odemo. Znaš ono kad pomisliš da se sve iz temelja promeni? Da onako ide iz početka.